Čitam stihove iz druge poslanice Petrove, treće poglavlje. Evo vam, ljubazni, već pišem drugu poslanicu u kojima budim napominjanjem vaš čist razum, da se opominjete reči koje su napred kazali sveti proroci i zapovesti svojih apostola o Gospoda i spasa. I ovo znajte najpre, da će u poslednje dane doći rugači koji će živjeti po svojim željama i govoriti, gde je obećanje dolaska njegova? Jer otkako oci pomreše, sve stoji tako od početka stvorenja. Jer navalice neće da znaju da su nebesa bila otpre i zemlja iz vode i usred voda Božim reči. Zato tadašnji svet bi vodom potopljen i pogibe, a sadašnja nebesa i zemlja tom istom reči zadržana su te se čuvaju za dan strašnog suda i pogibli bezakonih ljudi. Ali ovo jedno, da vam ne bude nepoznato, ljubazni, da je jedan dan pred Gospodom kao hiljada godina i hiljada godina kao jedan dan. Ne docni Gospod s obećanjem, kao što neki misle da docni, nego nas trpi, jer neće da ko pogine, nego svi da dođu u pokajanje. Ali će doći dan Gospodnji kao lupež noću, u koji će nebesa s hukom proći, a stihije će se od vatre raspasti, a zemlja i dela što su na njoj izgoreće. Kad će se dakle ovo sve raskopati? Kakvim treba vama biti u svetom življenju i pobožnosti? Čekajući i želeći da bude skorije dolazak Božjeg dana, kojega će se radi nebesa spaliti i raskopati i stihije od vatre rastopiti. Ali čekamo po obećanju njegovu novo nebo i novu zemlju, gde pravda živi. Zato, ljubazni, čekajući ovo, starajte se da vas on nađe čiste i prave u miru. I trpljenje Gospoda našega držite za spasenje. Kao što vam i ljubazni naš brat Pavle po danoj mu premudrosti pisa. Kao što govori o ovome i u svim svojim poslanicama, u kojima imaju neke stvari teške razumeti, koje nenaučeni i neutvrđeni izvrću, kao i ostala pisma na svoju pogibao. A vi dakle, ljubazni, znajući napred, čuvajte se da prevarom bezakonika ne budete odvedeni s njima i ne otpadnete od svoje tvrđe, nego napredujte u blagodati i u poznanju Gospoda našega i spasa Isusa Hrista. Njemu slava i sad i u večna vremena. Amin. Slušali smo reči apostola Petra. Duži tekst, ali teo sam da čujemo celo poglavlje, da vidimo šta je Petar teo da kaže. Znači, proučavamo o Hristovom dolasku. Ne u tom smislu šta će biti, kako će izgledati, još manje kada će doći, nego zbog čega možemo upasti u tu krizu da se ne pripremamo kako treba, da budemo nespremni toga dana. Ono što je činjenica, hrišćanski svet sve više govori o njegovom rođenju, a sve manje o njegovom dolasku. Upravo zbog toga možemo reći da njegovo rođenje, bez njegovog povratka, samo priča, bajka za decu. Znači, ako neće doći, onda njegovo rođenje šta vredi? Isus Hristos je rekao, nebo i zemlje će proći, ali reči moj neće proći u Mateju 24. glavi. Znači, ono što je zapisano strane proroka, apostola, neće proći. Sve je prolazno, vreme prolazno, računamo vreme od 1. januara do 31. decembra i kažem, opet prošla jedna godina i tada je bila nova godina i već smo pri kraju februara, brzo prolazi, ali to se ne odnosi na Božju reč. U Bibliji više puta nalazimo, čitamo o sklapanju saveza ili zaveta.
Možda još iz vremena drugog svjetskog rata nam ostaje reč saveznici. Više sila koji su udružili. Malo teže misliti na pre 20 godina kad smo slušali svaki dan o NATO avionima i bilo rečeno NATO alijansa ponovo napadao. Alijansa je isto reč koji su se udružili u cilju ili protiv nekoga. U Bibliji više puta čitamo o tome. Na prvom mjestu moram da stavim 1. Mojsijeva 3.15, ono praevanđelje. Kad Bog obećava i kaže koji je uslov za naše spasenje, da će doći onaj koji će zmiju pobediti. Zatim, čitamo da Bog sklapa zavet sa Kainom. Što je interesantno? Šta će s Kainom? Ono što je za mene, nikad nisam do sad razmišljao ovako, Bog opominje Kaina pre nego što je učinio greh i posle kad je učinio greh. I analizom njegovog života vidimo da Kain prvo mora da ubije svoju savest i tek onda mogao svog brata. I to je anatomija greha. Prvo moraš uništiti svoju savest i onda ćeš činiti greh. Zatim, zavet između Boga i Noe posle potopa. Kada vidimo dugu i Bog kaže... A ja evo postavljam zavet svoj s vama i s vašim semenom nakon vas. Bog se brine, kaže, dok je čovjek na zemlji, bit će i žetva, i setva, i kiša, i sunce, i tako dalje. Zatim, četvrto, zavet s Avramom. To je zavet obećanja. Kaže, učinit ću od tebe veliki narod i blagoslovit ću te, ime tvoje proslavit ću i ti ćeš biti blagoslov i u tebi će biti blagoslov na sva plemena na zemlji. I ovdje reč o Isusu Hristu, O spasenju. Onda dolazi na peto mjesto poznati zavet sa Izraelcima kod Sinaja. Čitamo u 2. Mojsijevoj 24. glavi. I uze knjigu zavetnu i pročita narod, on je rekoše, šta je god rekao Gospod, činit ćemo i slušat ćemo. A Mojsije uze krv i pokropi njom narod i reče, evo krv zaveta koji učini Gospod s vama za sve reči ove. I onda tu čitamo o 10 zapovesti, čitamo o ceremonalnim zakonima, o građanskim zakonima i tako dalje. Zakoni koji rešavaju odnose, horizontalne, vertikalne. Zašto je to potrebno? Zato što prilikom pada u greh, ti odnose su bili srušeni. Odnos između čoveka i Boga, odnos između čoveka i čoveka, odnos između čoveka i prirodne i čovek sa sam sobom, svoju savest, počeo da osjeća savest, savest se bunilo. I onda dolazi zavet, da tako kažem, milosti. Isus Hristos dolazi i na Golgoti umire za čoveka. To je u stvari ispunjenje nečega. Kad Isus Hristos rekao, čitam u Lukinom evanđelju u 4. glavi, Duh je Gospodnji na meni. Zato me pomaza da javim evanđelje siromasima, posle me da iscelim skrušene u srcu, da propovedam zarobljenima i da će otpustiti i slepima da će progledati, da otpustim sužnje i da propovedam prijatnu godinu Gospodnju. Ta prijatna godina Gospodnja, to je u stvari naziv bio, njihov jevrejski naziv bio za onu 50. godinu. Šta se dogodilo svaki 50. godine? A ovo, ako ste imali kredit, onda je super. Otpušteno je. Ako ste prodali svoju njivu, dođe 50. godina, dobijete nazad. Ako već niste među živima, onda naslednici dobiju nazad. Sve što je bilo izvan gradskih zidina, sve su dobili nazad. Otpusna godina. Svi dugovi otpušteni. Isus kaže, došao sam da propovedam tu godinu. Da postoji otvoren je put za praštanje greha. Mi danas živimo u jednom svečanom periodu naše zemaljske istorije. Na neki način možemo deliti na dva perioda. Period pre Hristovog stradanja i posle Hristovog stradanja. Postoji period pre Hrista, kada su vidjeli stvari samo u nekim senkama, u predslikama, službu u svetinji i tako dalje. A onaj sljedeći period posle Hristovog stradanja, kada su ta proročanstva ispunjena Isusu Hristu i njegovom stradanju, ja mislim da živimo u mnogo lepšem vremenu nego oni. Mi tačno vidimo šta se dogodilo. Možemo pročitati, možemo proučavati, može da nas pokrene.
da zaista budemo Hristovi sledbenici. Ali ovaj period ima svoj kraj kada će on doći. I pazite, statistika, više puta sam spominjao tu brojku, ne znam da li se to menjalo, to je od pre, ne znam, 5-6 godina, 45% hrišćana, ne mislim na adventističku crkvu, nego globalno hrišćana, 45% hrišćana ne veruje u Hristov dolazak. 83% hrišćana u globalu ne veruje u vaskrsenje prilikom Hristovog dolaska. Naravno, možda su krive neke nauke, jer ako čovjek kad umre odmah ide tamo ili dole, onda zašto mora doći, zašto je vaskrsenje kad već svakako tamo? Znači, postoji nelogičnosti u nekim hrišćanskim učenjima, ali ono što je činjenica, njegov prvi dolazak, rođenje u Vitlejemu, ostaje samo priča za decu, ako on neće doći, jer onda nema nikakvo značenje. Apostol Petar bio je 3,5 godine učenik Isusa Hrista. Živeli su svi zajedno učenici sa svojim učiteljem. Slušao ga svakoga dana. Video kako se on moli. Video ga na gori preobraženja. Video ga kako se muči u Getsemaniji, kako umire na krstu. I video ga kad je ustao iz mrtvih. I video ga kako se vaznio na nebo. I taj apostol nama piše sada u drugoj poslanici u 3. glavi. I čitam samo početak poglavlja pošto smo slušali. Evo vam, ljubazni, već pišem drugu poslanicu kojima budim napominjanjem vaš čisti razum, da se opominjete reči koje su napred kazali sveti proroci i zapovesti svojih apostola od Gospoda i Spasa. I onda počinje sa savetima. Isus Hristos je rekao, ne živi čovjek samo od hleba. Možda su na neki način ove reči teže reči. Teža je poruka. Ali uvek se molim kada spremam temu, rekao, Gospode, daj mi, molim te, odgovarajući smer u kojom pravcu ću ići. Jer možda nešto meni može biti interesantno. Ali šta ako ostalima nije? Sad kad nosimo maske, sad je prednost, ne vidim kad neko zeva. I ne znam da li sam dosadan ili ne. Ova poslanica želi da nas probudi u svakom pogledu. Znači, ova poslanica, naročito 3. glava, želi da nas probudi. On kaže, već pišem, drugu poslanica kojima budim vaš razum. Drugi prevod kaže, kojim budim vaš zdrav razum. Prva poslanica apostola Petra, na neki način, pisana je progonjenoj crkvi. Crkvi koja ima određene probleme. Kaže, recimo, 4. glava, 19. stih u prvoj poslanici. Zato koji stradaju po volji Božoj, neka mu kao vernom tvorcu predadu dušu svoje u dobrim delima, koji stradaju. Znači, prva poslanica napisana je crkvi koja je progonjena. Druga poslanica napisana je crkvi koja spava. Koju ćemo prečitati? Znači, prva poslanica napisana crkvi koja je progonjena. Druga poslanica napisana crkvi koja spava. Sotona je prepoznao da je uspavljivanje mnogo bolje metoda od progonstva. Progonstvo će očistiti crkvu. Biće oni koji će ispasti, koji ne žele da budu progonjeni, koji se stide da priznaju Hrista, oni će svakako otići. A ostali će biti još čvršći i propovjedaće još jače. Čitao sam jednu rečenicu, dugo sam se borio da li da pročitam ili ne. Zapadno hrišćanstvo ne treba da se brine zbog progonstva, ali progonjena crkva ima da se brine za zapadno hrišćanstvo. Znači, zapadno hrišćanstvo, dobro, mi ćemo reći, a dobro, mi pripadamo teritoriji gdje je istočno hrišćanstvo. U čemu je bolje istočno hrišćanstvo? Nedavno zvoni telefon, podignem, neko pogrešno dobio moj broj, mislio da je dobio pravoslavnu crkvenu opštinu i kaže, želim da prijavim smrtni slučaj, a ne znam u kojoj crkvenoj opštini pripadamo. Šta to znači? Kad je on bio tamo? Šta to znači? Znači, bolje da kažem ovako, evropsko hrišćanstvo za sada
Ne znam šta će biti kad naiđu milioni, milioni migranata. Ali za sada ne treba da se plaši od progonstva. Ali progonjena crkva u Indiji, u Kini, u Burundi, ima da se brine za evropsko hrišćanstvo. Šta će biti s nama? I sad kad sam spomenuo evropsko hrišćanstvo, još sam bio dete kad jedna sestra bila u Trstu. Znate, ono vreme se išlo za Trst po farmerke, ne znam šta su se donosili. I ona je išla u Trst i pošto ostala tamo preko vikenda, u subotu tražila našu crkvu da ode tamo. Kaže, ne znate li italijanski, ali da sedi u crkvi. I sad ona traži, celo prepodne, niko ne zna, pita policajca, pita taksista, niko ne zna gde su adventisti. I konačno je pronašla crkvu, ali propoved bilo pri kraju. Ali shvatila da je reč bilo o tome u progonstvu. Kako ćemo se pripremiti za progonstvo? I ona njima kaže na kraju, ljudi, nemojte se sekirati za vas, niko ne zna ovde. Ne to da se plašite. Da li se znaju za nas? Kad pitaju, kažem da sam propovednik sveštenika, gde radite u Adventističkoj crkvi, gde je to u Petrovačina, a znamo onu vašu zgradu, onda uvek nekako mi onako toplo oko srca, znaju nas, to je već dobro. Malo pre sam spomenuo i Burundi. Samo slušajte sledeće. Kaže internet da Burundi je država u istočnoj Africi bez izlaza na more i tako dalje. Prema nekim podacima najsiromašnija zemlja na svetu. Politički sistem je suveren. Država Burundi je predsjednička reprezentativna demokratska republika. Sve super. A šta se dešava? Generalna konferencija je izdala saopštenje ove sedmice. Sledeće. Istočna srednjoafrička divizija Hrišćanske adventističke crkve radosno obaveštava članove zajednice širom sveta o tome da su vlasti u Burundi 10. februara 2021. godine pustili su iz centralnog zatvora lokalnog pastora crkve Lameka Barashingu, koji je 15 meseci proveo u zatvoru jer je propovedao Hrista. I razmišljao sam kako bi se ponašao da je to tako u mojoj zemlji. Propovedaš Hrista, ideš u zatvor. A njega su pustili na međunarodni pritisak. Nije on dobio samo 15 meseci, nego na kraju su ga pustili, jer Ted Wilson piše, sve smo učinili da pored naših molitava vršimo pritisak na vlasti u Burundi, ne bi li ga oslobodili. Zahvalni smo i za to što ga je Gospod sačuvao u zatvoru, što je još jedno čudo, jer takvi ljudi mogu da stradaju tamo lako. I razmišljao sam, da li bi propovedao Hrista ako bi znao da moram ići zbog toga u zatvor. Čitam, u Kini postoji takozvana podzemna crkva u tajnosti. Velike crkve se formiraju. Sad, što Satana želi da nas uspavljuje zbog toga? Nema progonstva ovde, kaže, budi miran, budi bez brige. Postoji tri načina uspavljivanja. Znači, tri načina kako će nas onako, budi miran, nemoj da se sekiraš. Prvo, on želi da relativizuje Božju reč. Tražio sam, ja priznajem, prvo moram da napišem na mađarskom sve ovo, pa onda prevodim da bi znao šta ću govoriti. I onda kad sam tražio, neke stvari sam morao u rečniku tražiti i nađem ovu reč kad sam tražio kako se prevede relativizuje. Našao sam, to je izražavanje sumnje u tačnost nečega, uslovljavanje nečega, upoređivanje vrednosti. Šta se dešava ako ne propovedamo čistu reč sa ovog mesta? Satana želi da ne čujemo ono što je zapisano ovde. Juče sam čuo sledeće, neko mi kaže, samo slaboumni uzimaju doslovno ono što piše. Sledeće izjavu, isto juče čuo, spise duha proroštva potrebne su samo balkanskom adventizmu. Ja još nisam čuo o balkanskom adventizmu. Ja sam čuo o adventističkoj crkvi, širom sveta. U mojoj glavi ne postoji pojam balkanski adventizam. Postoji balkansko ponašanje, ali ne postoji balkanski adventizam. Ta izjava, to je bilo balkansko ponašanje. Satana upravo to želi. Da kažeš, čekaj, pa ne moramo danas to baš tako razumeti. A duh proroštva, pa to je prevaziđeno odavno, pa nemoj, molim te, kad je to pisano? Pre 150 godina. A kad je ovo pisano? Pre 2000, 3000, 3500 godine. To znači da onda ne važi. Kao rezultat, dolazi opadanje, pad,
srozavanje, propadanje, rasulo, raspad, našao sam nekoliko izraza kao rezultat. Kada moral postoji relativna vrednost, a od biblijske istine prihvaćam ono što meni odgovara. To kao da kažem, zdrava je hrana, ono što mi se sviđa. To je bilo dobro. Zdrava je hrana. I onda, treći način, Sotona pokuša da relativizuje Hristov dolazak, Hristov povratak. Predstavlja je njegov dolazak kao nešto utopističko, ma nemoj, pa ne moram baš tako doslovno. Misliš da će on nekako lebdeti u vazduhu doći? Kaže, to je neizvodljiv, to je sanjalački, ništa od toga. I ljudi sve više tako razmišljaju. Zato je potrebno probuđenje. Svakog petka uveče Siniša dao u izjavi, postoji molitveni čas, ono 10 dana molitve, imate na Zoomu, imate na sajtu crkve, imate na YouTube stranici crkve. I sinoć je brat Sobi, Slobodan Mladenović, pastor iz Kikinde, vodi, on je imao temu i kaže, nekako mi smeta što ponovo proučavamo o probuđenju. Ja prvo gledam, neko, šta ovaj lupeta, šta govori smeta? Kaže, pa o tome smo govorili prošle, pa pretprošle, pa pre toga. Ako non stop se ponavlja tema, o čemu govori? Da se probuđenje nije dogodilo. I moramo ponovo, iznova o tome da govorimo. Apostol Petar upravo zbog toga govori ovde o načinu probuđenja. Drugi stih, da se opominjete reči koje su napred kazali sveti proroci i zapovesti svojih apostola od Gospoda i spasa. Kaže apostol Petar, pouzdane su reči koje su ispunile. To su pouzdane. Apostoli, odnosno proroci su napisali. Ako se 2/3 od toga se ispunilo, mi danas možemo potpuno drugačije da gledamo, 95% se ispunilo. Zašto bi sumnjao u ono malo što još nije ispunjeno? S druge strane, sva pravila zapovesti što je dao, to je kao žižak noze, odnosno kao svetlost u mraku. On je dao uputstva kako da živimo. A cilj probuđenja, kako nas apostol Petar želi probuditi, on želi da prihvatimo reč Božju. Da reč Božja bude ponovo merilo u mom životu. Kao GPS u autu kada uključe ti kaže ideš levo, pa desno, ideš pravo, nakon 100 metara skreni desno. Čak i kad ne prihvatiš, šta kaže GPS, kad ne prihvatiš? Ponovno izračunavanje rute. I Bog to čini ponovo. Ne slušaš, kaže ponovno izračunavanje, ali postoji zakonitost. Svaki put kada dolazi do ponovnog izračunavanja rute, put postaje duži. Razumete, put postaje duži, zato su morali Izraelci 40 godina ostati u pustinji. Probuđenje u crkvi uvek se počelo sa tim da su se vratili Bibliji. Još Augustinus je rekao, ad fonte, nazad do izvora. Šta su reformatori rekli? Sola scriptura, samo pismo, vrati se pismu. Kada se u šumi izgubiš, meni se 2 puta dogodilo u životu da sam se izgubio u šumi. Kada se u šumi izgubiš, ono što je žalosno, ja sam kasnije čitao pravila. Nikada nemoj tražiti put, istraživati razni pravaca, nego idi nazad do prve tačke gde si još znao gde se nalaziš, ako još možeš. Shvatiti da poruka Biblije nije nešto sporedno. Možeš tek ako se vratiš do izvora. Isus Hristos je često govorio o svom ponovnom dolasku. U Mateju 24. 25. glavi čitamo, detelju, u 24. glavi čitamo koji su znaci u prirodi, u društvu i tako dalje. A u 25. glavi čitamo kakva je situacija u crkvi. Gledate 10 devojaka, kao da svi spavaju, ali ima spremne i nespremne devojke. Poruka ovih poglavlja, budi spreman. Gospodar podeli talente i odjednom klik vrati se, kaže da vidim kako ste poslovali sa tim talentima. Budi spreman, to je poruka. Apostol Jovan piše u drugačijem tonu.
citira Isusa Hrista koji kaže, recimo u 14. glavi, da se ne plaše srce vaše. Ja ću se vratiti, ali idem da vam pripremim mesto i kad sam pripremio mesto, ponovo ću doći, uzet ću vas k sebi da i vi budete tamo gde sam ja. Zatim još lepše ste barem za mene, Jovan 17.24. Oče, hoću da i oni koji si mi dao, budu sa mnom gde sam ja, da vide slavu moju koju si mi dao. Jao, ovo je najsvećanije, najlepše za mene. On kaže, pa znaš, oče, bilo bi dobro. Kaže, hoću da i oni budu tamo. Sa svoje strane sve učinio. Pitam se, šta ću ja učiniti? Kada Isus Hristos, kad se vaznio, čitate u prvoj glavi Delima, i apostoli stoje onako, gledaju nebo, šta će biti sada? I dolaze anđeli, šta kažu? Šta gledate u nebo? Idete dalje, imate zadatak. A da znajte kako ste ga videli, tako će doći ponovo. Negde oko 300 obećanja postoji u Bibliji da će on ponovo doći. Kako gleda današnji svet na Hristov ponovni dolazak? Pokušajte, pitajte ljude na ulici. Šta mislite, da li će Hristos ponovo doći? Oni će pitati, je li sigurno sve u redu s vama? Gde su koreni kada govorimo o relativiziranju Hristovog dolaska? Gde su koreni toga da sumnjaš u svemu što je rečeno? Počinju u Edenskom vrtu. Kada dolazi Sotona i počne da razgovara sa Evom, šta je to relativiziranje? Izražavanje sumnje u tačnost nečega. U tačnost nečega. Nekada, dok sam bio tinejdžer, više puta sam bio u Budimpešti, u Luna parku tamošnjem, to je ogroman park bio, i bila jedna prostorija sa raznim ogledalima. I mogao si da pronađeš svoju sliku po tvojoj želji. Znači, neka od ogledala su te smanjile po širini. Neke su, znači, ako neko bio ovako tanak, onda mogao da stane gde je onako bio baš pošten izgleda. Ili ako si previše visok, negde si bio upola manji. Ili kao da neki Golijat stoji tamo. Čudna je soba bila. Nijedno ogledalo nije dalo pravu sliku. I Sotona upravo to želi da čini u duhovnom planu. Kako to čini u Edenskom vrtu? Kako je pokušao da zavede Evu? Postavlja pitanje, je li istina da je Bog kazao da ne jedete sa svakog drveta u vrtu? Da li je Bog tako rekao? Ne, Bog je rekao sa jednog. A Sotona pokušava da probudi sumnju. Da li je istina da Bog kazao sa svakog drveta da ne jedete? Zatim, drugi otrov što je pokušao da stavlja u Evino uho. Bog umjesto da se brine o vas, ili o vama, on se plaši od vas. Zašto mogu to da kažem? Kaže, Bog ne želi da vi budete kao on. Jer ako ješćete, bit ćete ko bogovi. A Bog se plaši od toga i zato je zabranio. Sotona krene od sebe. Upravo on je hteo da bude ko Bog. Nije mu uspelo. I kad mu nije uspelo, šta je radio? Pokuša da prodaje tu istu laž drugima. To kao da recimo već godinama ispunjavam tikete za loto i nikako ne uspem i vidim da sam već potrošio sve što sam imao i menjam plan. Napišem knjigu kako pogoditi svi 7 brojeva na lotovu. I sad nudim vama knjigu da kupite. Ko će dobro proći? Ja. Pa godinama sam pokušao, šta mislite, da znam metodu, da li bi se mučio da pišem knjigu, da nađem izdavača, da nađem prodavnice, da sakupljam novce, da platim porez od toga. Ne, svakog, ne treba svakog mjeseca. 2 puta godišnje, kad sačekam da se taj fond poveća, ispunim svi 7 brojeva, i to bi ja bi onda ispunio 4 puta, da ako još neko ima, da ne delimo pola-pola nego. To bi uradio, ali ja ne znam. Sotona nije uspeo da dođe na visini Boga i pokuša da prodaje tu laž čoveku. Demonska magija iskušenja. Kao stvoreno biće možeš biti Bog i možeš samog stvoritelja pozvati na odgovornost. To jest ti stojiš onda iznad njega. Misli da je to bilo samo ono vreme. Imao sam jednog poznanika, pripada nekoj istočnoj religiji.
mešano istočna religija, hrišćanstvo, on je prisutan svemu. I kaže on, robi, zamisli, ja sam već postao polubog. I ono što je smešno, on veruje u to. Ja sam morao da onako grizem usta da se ne smejem. Kaže, ja sam već polubog. On može biti poluspašen. Ali ako neće biti potpuno spašen, onda teško njemu. Teško njemu. I sad pazite, čovjek čim učini greh, misli da ima pravo da on pozove Boga na odgovornost. Jer kad Bog pita šta si uradio, kaže Adam, pa jesam jeo sa drveta, ali žena mi je dala, ti si stvorio tu ženu. Pa kakvu ženu si stvorio? I onda Bog pita Evu, šta si uradila? Pa kaže, jesam uzela i dala sam mu, ali zmija me prevarila. A ti si stvorio zmiju. Pa kakvu si zmiju stvorio? Što si stvorio zmiju uopšte? Kao da čovjek poziva na odgovornost Boga. Kada se nešto dešava, šta kažu ljudi danas? Gde je bio Bog? Gde je bio Bog? Čovjek koji pada u greh, izgubio Božje obličje, želi da preuzme Božju ulogu, želi da vlada, želi da poziva na odgovornost i tako dalje. Greh. Dozvolite mi da citiram jednu rečenicu iz jučerašnjih novina. Novi patrijar srpski kaže ovako. Čovjek je jedini virus u svetu koji čini debalanse u svetu koji je Bog stvorio. Wow. Postoji drugi virusi, ali to je lakše da se rešimo tih virusa, koliko god da su opasni. Ali kaže, čovjek je jedini virus koji može da napravi debalans u tom svetu što je Bog stvorio. Tu debalans mogu napraviti i u crkvi, u porodici, na radnom mestu, gde god, ako nije merilo Biblija. Ja smatram, a taj virus je u stvari moj ego. Stanem na bure i malo sam iznad ostalih i onda mislim da mogu da kažem, Bože, pa gde si, šta radiš i tako dalje. Video sam jednu knjigu, naslov je bio Niko me nije pitao da li da budem rođen, nije fair. Niko me nije pitao. Ono što je počelo u Edemskom vrtu. Sotona nastavlja dalje, servira laž i u vezi Hristovog dolaska. Postoji takozvani materialistički pristup Hristovom dolasku. U jednoj knjizi sam našao sljedeći naslov, Antropologija u svetlosti evolucije. O, to nam treba, jel? Antropologija se svodi na jedno pitanje. Šta to znači biti čovjek? I sad pazite, šta znači biti čovjek u svetlosti evolucije? Od 1997. godine, kada Papa Jovan Pavle II. Zvanično ex katedra prihvatio evoluciju kao validnu nauku, od tada 95% crkava su to preuzeli. I imam knjigu koja je izdata još 66. godine nakon drugog Vatikanskog koncila. Knjigu su sastavili holandski biskupi, naslov je Novi katehizam. U tom novom katehizmu piše ovako, od tad postoje već novi, ali u tom izdanju piše ovako. Skoro je sve nesigurno. Stotine i stotine hiljade godine razvoja, dok je jedna životinja stala na dve noge, lobanja se širila i polako kroz stotine i stotine hiljade godine, kroz proces evoluciju, postali smo čovjek. Novi katehizam, nije Darwin, novi katehizam citira. Znači, antropologija u svetlosti evolucije. Ako je to tako, onda naš moral je samo produkt civilizacije. Onda naš moral je samo produkt civilizacije. Ako smo samo produkt slučajnosti, ako ne postoji stvoritelj, koji će jednog dana doći i pozvati nas na odgovornost, on nas na odgovornost. Ako ne postoji stvoreni svet, ako je sve bilo samo neki veliki prasak, veliki bum, kaotično stanje, ne postoji stvoritelj, onda je naš moral samo produkt civilizacije. Kao da smo genetsko naslijedili od naših praroditelja. Ja kad sam bio dete, izašli smo na ulicu sa bratom da igramo fudbal i naravno, lopta je ušla kroz prozor. Staklo sve je polomljeno. I
On je uradio. I došli smo kod mojih roditelja, to je bila naša kuća, a on kaže, Robi je kriv, jer on je rekao, njegova ideja je bila da idemo na ulicu da igramo lov. Robi je kriv. Genetski smo naslijedili. Kao rezultat, koliko ljudi, toliko ima savesti. Ili bez savesti. Ovi dana sam čitao vesti da uskoro iz zatvora treba da izlazi, odnosno ima uslove da traži oslobođenje Magda Marinko. Da se sjećate Magda Marinka od pre, ne znam, 20 godina bio u zatvoru valjda u Mađarskoj. Čak ako ga i puste, u tom momentu ovdje ide na doživotno, tako da ništa mu, potpuno mu sve jedno gde je. Sećam se kad sam čitao njegovo suđenje, on je rekao, ja sam obučen da ubijem. Pitali su ga zašto je ubio sve te silne porodice. Kaže, ja sam obučen da ubijem. Molim, gde je tu savest? Koliko ljudi, toliko vrsta savesti. Koliko raznih kultura, toliko merilo morala. Svako sam želi odlučiti šta je istina i kako gleda istina. Ono što je za mene važno pitanje, kako da pronađemo pravo rešenje, pravi pristup Bibliji? Kako ću zaista moći prihvatiti ono što kaže Sveto pismo? Nauka kaže jedno, istorija kaže jedno, arheologija kaže jedno, psihologija kaže opet nešto drugo. Kako ću pronaći? Čitao sam jednu knjigu od jednog psihologa poznatog, kaže on ovako, psihologija maksimum može biti marker u Bibliji. A kaže, mi se ponašamo obrnuto često, Bibliju koristimo kao marker u drugim nekim naukama. On je bio profesor psihologije, univerzitetski profesor, ali bio je hrišćanin psiholog. Znači, ja ne govorim o hrišćanskoj psihologiji, ne znam, moram Nikolu pitati da li postoji hrišćanska psihologija, ja znam da postoji hrišćanski psiholozi. On je bio hrišćanski psiholog koji je rekao, sve te nauke mogu biti samo marker u Bibliji. Današnji čovjek, čovjek u 21. veku kaže, možda postoji Bog, možda postoji, ali ipak mora on da nama bude odgovoran. Biblija kaže u procesu pade u greh. Čovjek je bio aktivni učesnik, buntovnik. I to je slepa ulica za čovjek ako to ne prepozna. Sećam se moje bake, na stolu smo imali razne knjige i Biblija morala uvijek biti prva, gore. Ne znam danas da li obratimo pažnju na tako nešto. Ili pa knjiga. Ona uvijek rekla, Robika, molim te, Biblija mora biti. Ne zato što ostale nevažne, tu je bila i velika borba i tu je bilo i moj školski roman i svašta, svakakve knjige, ali Biblija morala biti gore. Da li gledam kroz takav filter sve ono što dobijem informacije u svetu? Kako je sve povezano sa trećim glavom druge poslanice apostola Petra? Kako vreme prolazi, vera postaje sve materialističnija. Jednostavno, čovjek drugačije razmišlja o Hristovom dolasku, drugačije od onog što nam govore apostoli, proroci i tako dalje. Bez Hristovog povratka. Sve što radimo nije ništa drugo od onog što je Dante napisao, a dao naslov svojoj knjizi Božanstvena komedija. Bez njegovog dolaska ništa ne vredi. Pazite, apostol Pavle kaže, ako Hristos ne usta, uzalud vera vaša, a i ako se samo u ovom životu uzdamo u Hrista, najnesretniji smo od svih ljudi. Pavle kaže, uzdati u Hrista, bez da čekamo njegov dolazak. To je definicija materialističkog hrišćanstva. Ako izvadiš drugi Hristov dolazak iz hrišćanskog učenja, sve će srušiti kao kula od karata. Pokušaj da izvadiš donju kartu. Onda smo mi samo žrtve. Zašto treba Isus da umre? Apostol Pavle kada propoveda Atinjanima kaže, vreme neznanja Bog prašta, ali sada kada znate, treba da se obratite. Atinjani su bili mudri ljudi, filozofi. Postavili su oltar nepoznatom Bogu. Rekli su, šta ako ima još jedan, ajde da ga ne ožalostimo. Za svaki slučaj. Kao razgovor s ljudima kažu, pa danas je neki svetac, ne radimo. Za svaki slučaj.
Atinjani su tako razmišljali. I Pavle kaže, ali ja želim da govorim. O čemu? Jer je postavio dan u koji će suditi vas i onom svetu po pravdi preko čovjeka koga odredi i dade svima veru, vaskrsnuši ga iz mrtvih. A kakva je reakcija? Neki su ga prihvatili. Apostol Pavle rekao, ako je Bog stvoritelj, onda je on bio pre nas. Ako je bio pre nas, onda ne moramo da ga izmislimo, ali moramo ga pronaći. On je sve učinio za to. A onda na kraju propovedi, kad je rekao jer je postavio dan, stavio bi naglasak na sljedeće. Po pravdi preko čovjeka koga odredi i dade svima veru, vaskrsnuši ga iz mrtvih. Atinjani su verovali u nadgrobni život, ali nisu verovali u vaskrsenje. Jednostavno nisu mogli prihvatiti. Pavle rekao, pazite, on je postavio dan. Postoji dan. Da li čekaš taj dan? Možda nije popularno danas o tome govoriti u svetu, ali zato je Petar napisao da bismo razmišljali o tome. Kaže apostol Petar, tadašnji svet je bio potopljen vodom, a ovaj sadašnji bit će drugačiji način će Gospod koristiti. Ako je to istina, da Isus Hristos bio rođen u Vitlejemu, ako je istina da umro na krstu, da ustao iz mrtvih trećeg dana, da se vaznio da će vratiti ponovo, da će se vratiti ponovo. Kakav je tvoj odgovor? I na kraju, po jednoj rečenici, ova glava, treća glava, daje 6 mogućih odgovora. Biraj koji će biti tvoj odgovor. Znači, na učenje da će Isus ponovo doći, možeš dati 6 različitih odgovora. Prvi odgovor, ruganje. 4. stih, gde je obećanje dolaska njegovog? Jer otkako oci pomrše, sve stoji tako od početka stvorenja. Šta mi danas da kažemo posle 2000 godine? Pa gde je njegov dolazak? Ruganje. Apostol Petar u poslanicu napisao onima koji spavaju. Ne moraš da se rugaš, ne moraš da kažeš pa gde je njegov dolazak, pa ništa ne vidim. Možda ni reč ne kažem. Ali ako moj život i moji stavovi ne pokazuju da želim biti u njegovom carstvu, da se spremam, to je već ruganje. Zatim, kao kontrast, drugi mogući odgovor, obraćenje. Da se Bogu obratim. Bog želi da se svi ljudi spasu. Apostol Petar piše, on dugo nas trpi. Dugo nas trpi. Bio sam na jednoj evangelizaciji i neko usred evangelizaciji kad sam čitao da Isus je rekao da se ne plaše srce vaše, idem da pripravim mesto, neko se javi, jedan buntovnik. Ja dam reč i on kaže, kažite meni, ako je Bog mogao svet da stvori za 7 dana, za 6 dana, zašto Isusu potrebno 2000 godine da napravite, jer nema dovoljno zidara tamo na nebu? To je provokativno pitanje. Ja kažem, znate šta, Bogu već odavno došao, ali upravo na vas čeka i ne može doći dok se vi ovako bunite. Nisam znao drugačiji odgovor da mu kažem, zato što bio provokativno pitanje. Možda daješ najlogičniji odgovor Bogu, kao što je Pavle postavio na putu za Damask. Bože, šta hoćeš da činim? Jedini način ako želiš da se obratiš Bogu. Kada? Danas. Nemoj čekati sutrašnji dan. Nemoj čekati danas. Treći mogući odgovor je u stvari posljedica tog obraćenja, sveto življenje i pobožnost, 11. stih. Kad će se dakle ovo sve raskopati, kakvim treba vama biti u svetom življenju i pobožnosti? Apostol Petar kaže, sama informacija o njegovom dolasku treba da nas pokrene da budemo drugačiji. 4. odgovor, spremno čekanje. Čekajući i želeći da bude i skoriji dolazak Božjeg dana, da li čekaš? Neko mi je rekao, jao, plašim se kad će Isus doći. Rekao, ti onda ga ne čekaš, ako se plašiš. Učenik se plaši ispita. A koji se ne plaši? Deco, kad se ne plašite ispita? Kad ste naučili lekciju, tako je. Spremno čekanje, kaže ovdje apostol, o tome govori apostol Pavle u svim svojim poslanicima. A šta se dešava s tim informacijama? Neki neutvrđeni, nenaučeni, izvrću, kao i ostala pisma na svoj pogibao, uvek ćeš naći nešto protiv. Ono što je činjenica, crkva je Hristova nevesta.
a mi kao vernici sačinjavamo crkvu. Znači, mi smo Hristova nevesta. Apostol Petar kaže, prava nevesta sve čini da bude spremna kad dolazi svadba. Bela haljina, čistota, sve čini da bude spremna. A kad kažem sve čini, to je peti odgovor od šest. Trezvenost. Vi dakle, ljubazni, znajući napred, čuvajte se da prevarom bezakonika ne budete odvedeni sa njima. Negde sam našao jedan izraz i dugo sam razmišljao šta to znači. Wellness hrišćanstvo. Šta mislite, šta bi to značilo wellness hrišćanstvo? Šta čovek radi u wellness centru? Pa uživa. I ja želim doći subotom da uživam i čekam sljedeću subotu kad ću ponovo uživati, a između ostavim na miru. Wellness hrišćanstvo, izbjegavaj. Budi svaki dan njegov sledbenik. I šesti odgovor. Apostol Petar kaže, napredujte u blagodati i u poznanju Gospoda našega i spasa Isusa Hrista. To je onaj period između dva bogosluženja. Kad nisi tu, kad ne slušaš propoved, napredujte u blagodati i u poznanju Gospoda našega spasa Isusa Hrista. Nešto najpametnije što možemo učiniti. Uzimam njegovu reč kao merilo, kao GPS. Prihvatam, verujem, a u isto vreme napredujem. Druga poslanica apostola Petra, treća glava, je dokaz da je reč nadahnut reč. Jer on napiše nešto što je bio daleko, daleko iznad tog vremena, nauka toga vremena. On govori o elementima kako će se uništiti, a u grčkom tekstu stoji atom, najsitniji element. On govori o nekim stvarima što tadašnja nauka, običan ribar, neškolovan običan ribar, kako bi mogao? Relativno s vremena, jedan dan kao 1000 godina, kako je Bog iznad svega? I pored toga što je iznad svega, On nas čeka. Pruža šansu i pruža mogućnost. I kaže apostol Petar, da se vratim do ovog stiha, napredujte u blagodati i u poznanju Gospoda našega i spasa Isusa Hrista. Od ovih šest odgovora što smo nabrajali, koji je tvoj odgovor? Koji je moj odgovor? Prvo je nezgodno, ruganje. Sve ostali idu u dobrom pravcu. Od tih izaberi jednu i doće drugi, treći, četvrti, peti odgovor. A pravi odgovor jeste kada staneš na dobru stranu. Na dobru stranu, na stranu Isusa Hrista. Slijedi Bibliju, slijedi dobre savete i prihvati ga. Amen.